hoćete da radite večeras, he? Ja sam mislila da idemo u sobu i stavimo maske na oči i čepiće u uši. Ja bih radije da odem u klub i pokažem svoje igračke pokrete. Ja sam živa legenda kad je reč o rumbi. Zvuči prilično naporno. Zar niste prosto iscrpljene od napornog dana? Ma nikako. Mi cijele godine čuvamo energiju za vikend u Las Vegasu, pa je tako, devojke? Onda idemo na igranje. Doći ću i ja. Pazi kad igraju! Prestani da radiš to! To je verovatno dovoljno igranja za sad, zar ne, Apple Rose? O, ja sam se samo zagrevala. Gledajte, to su naši omiljeni mađioničari, Big Bucks i Jackpot. I zar nisu zgodniji nego ikada do sad? Vi, male kobile, bar znate dobre poteze. Evo, da li biste vi, devojke zlatnih potkovica, volele da unesete malo te energije u naš mađioničarski nastup večeras? Evo 5 besplatnih karata za prvi red na našoj najboljoj predstavi u Poni fantastičnom pozorištu. Baš tamo. Šećerko, ne propuštamo vaše predstave. Fantastično! Sačuvat ćemo mesto za vas. Na pozornici. I u našim srcima. Odvratno. Devojke, Apple Sauce nam je sredila karte za važne ponije za večerašnju predstavu. Hej! Ma hajde! Rekli ste da se vraćate u sobu posle igranja. Da bi svaki poni mogao da bude malo sam. A ne budi takva džangrizavica. Veruj mi, svidat će ti se ova predstava. To je najbolja stvar u Las Vegasu. O, hej, hvala što si mi ustupila mesto u redu. Rekli su da sam ja jedan od poslednjih ponija koji će se ikada voziti na divljem plavom bezdanu. A sada, sledi trik koji nas je proslavio. Najopasniji mađioničarski podvig, poznat ponijima. Želimo da pozovemo neke vrlo posebne kobile na pozornicu. To smo mi, devojke. Hej, kuda ste krenule? Vraćajte se! Upoznajte naše divne pomoćnice.